kažem... Sve se može vidjeti od 7. Od 7 maltretiranja i u 7.30 se me krvnički noktima uštipala ovdje i zabola sam nokte ovdje. To nije istina. Tačno. To nije istina. Tačno. Ali više te neću dodirivati pored organa, tačno, pošto izmišljaš i lažeš, od sve ću preko organa samo da te budim. Tačno. I nećeš spavati zato što sam iskoristio moju majku polivao, vređao moju majku kada je bila na trećoj hemoterapiji. Da, da. Jeste. Kockao novac iz usta mog krvnički sina. Krvnički si me sad uštila. Ko laže, neka mu umre majka. Ko laže da Bog da mu se sve najgore dogodilo u životu. Krvnički. Ponovo. Ko laže... Matretirala sam me sat vremena i onda sam krvnički uštila. Ko laže, neka mu umre majka. Evo, sve ima ovdje. Ko laže, neka mu umre majka. Ima i ovdje. Sve ima. Ja tebe dodirnu nisam u jednom momentu. Ti mene nisi dodirnu. Nisam ni ja tebe. A vidi se na snimku. Nisam ni ja tebe. Vidi će se na snimku. Uštipo si se sam tamo kad si sedao. Ali obrati u live. Obrati se. Obrati se. Produkcija nije naivna i glupa. A nije gledalci. Normalno. Ja sam poznat na koliko izmišljam. Od sad više ti se ne približavam, samo pored organa ovako. Nije problem. Prilazim da te pitam da li me voliš. Da. Da. Samo preko jorgana. Nije problem. Isključivo preko jorgana, to ovako drama. Nije problem. Pošto lažeš da sam te uštipala sada. Jes krvnički. Ko laže, neka mu umre majka. I to dva puta krvnički. Ko laže, neka mu umre majka. Krvnički. Jes. Krvnički. Ali jebi ga. Jesam. Ne. Jesam. Krvnički. Prvo je došla oko 15 do 7. Rekla je da je stigao pasoš. Jes. Svega se sjeća. Jes. I od 7 do 15 do 8 mi se stajala sa maltretiranjem do 20 do 8. Tako je. I nastavit ću svakog dana. Čula je Sandra Rešić. Svakog dana, da. Onda smo krvnički smo uštimila noktima. Svi. Zabola sam nokte u mesu. Svi. Da. Evo, ako ti lažeš da sam tu uštipala, da Bog da nikad nemao sreće. Da. A ako ja lažem da sam ti izgubila da Bog da... Više puta je ovuda, ali ovdje sam krvnički zabola. Ne, samo sam to ovako pipala. Jel me voliš, jel me voliš. Da. Ali sada ću preko jorgana. Da. Ne bi dolazila do takvih situacija i tvojih izmišljotina. Znam šta ćeš. Samo ću preko jorgana ovako. Ali, nažalost, nema potpisa. Ne mora. Nema potpisa. Ne mora. Ko traži? Niko. Ja ne tražim. Ti si malo prije tražio. Ja ne tražim. Prije pola sata. Ja ne tražim. Prije pola sata tražila. Ja ne tražim. Potpis ne tražim. Prije pola sata tražila. Potpis ne tražim. Samo ko je mislio da će meni iskoristiti za ulazak u reality i za uzimanje novca unaprijed. Kajn Šrajben. Nema veze. Jebi ga. Nema veze. Jebi ga. Bar ću psihičkim maltretiranjem i pitanjem... Ne možeš, jer nisi jača od mene psihički. Da li me voliš da nadoknadim sve? Ti dok mene pitaš da li me voliš, ja razmišljam u Švicarsku kako karam kurve. I razmišljam da li se mogu eure promijeniti, da li primaju eure ili moram mijenjati u franke. Pa dobro. Dok ti mene pitaš da li me voliš. Nema ničeg lošeg u tome. Znam gdje je moj mozak i gdje je tvoj. Nema ničeg lošeg u tome. Samo što ne dopuštam da me krvnički štipaš i zabadaš nokte u mesu. Nema ničeg lošeg u tome. Kao što sutra su radila i malo prije. Ako sam uradila, produkcija neka vidi, neka me kazne adekvatno. Ima snimak. Između 7.30 i 7.34. Tako je. Na mi je bilo 7.34. Sve vrijeme sam to ovako pipala za ruku. Jel me voliš, jel me voliš, jel me voliš, jel me voliš. Dobro, od sad ću samo preko jorgana. A krvnički da ne bi dolazilo do ovakvih situacija. Imam, vidi se. Sad je crveno još, ali ujutru će biti. Jeste, kad se uštipao tamo pred WC-a, da. Tako je. Da Bog da mi roditelji ne dočekali jutro ako sam tu uštipala. Poznata si po svojim kletvama. Tako je. Ti klest, tako je. Znači, kad se kuniješ narod, baš vjeruje. Tako je. Mene ne zanima narod. Jer da me narod zanima nikada u životu... Ne bih bila sa tobom. Što se kuniješ? Kunem se produkciji. Da, a on ti baš vjeruje kad se kuniš.
Da. A on ti baš... Samo nek vrate grip, nek zoomiraju, nek vide da sam to što vole. Samo je ovako bilo, jel me voliš, jel me voliš, jel me voliš, jel me voliš. Da, da, stalno smo štipkale dok smo to pitali. Jel me voliš. A sam krmnički zavola nokte. Neću više, samo ću ovako od sada da ne bi dolazilo do takvih situacija. I sve ljud vidi, ima tretiranje i sve. Da li me voliš, naravno, neka gledaju. To si zaslužio, jer si mislila da ćeš mene da iskoristiš. A nećeš. Ali nema potpisa. Ali nećeš, pa ne mora. Pa ne mora. Nema potpisa. Pa ne mora. Jebika. Ne mora. Kaj ne potpis? Ne mora. Kaj ne potpis? Ne mora. Nema potpisa. A nema i ulaska preko moje grbače i uzimanje para preko moje grbače. Nema potpisa. Ne mora. Ne mora. Šuligung. Nema ni spavanja. Nema potpisa. Ne mora. Nema. Pa ne mora. Nema potpisa. Ne mora. Nema potpisa. Ne mora. Nema potpisa. Ne mora. Nema. Ali nema ni spavanja. A nema veze. Za sve što si uradio. Ja sam mnogo psihički jak. Vjerujem. Za sve što si uradio. Ove godine nikad jači. Za sve što si uradio. Nikad jači. Za sve. Nikad jači. Znaš kolika je moja psiha? I moje majici. Grose. I moje majici. Manje psiha ist grose. I mom ocu i samohranoj majici, odnosno meni, i vređanje mog deteta i zato nema spavanja. A, virklik. Virklik. Manje šaci, virklik. E, manje psiha is grose. Nema spavanja. Grose. Auf Wiedersehen. Nema spavanja. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Gde god budeš lego, dolazim da, da te pitam da li me voliš. Gde sakri, god budeš pavo. Sakri ašlok ti se vidi. Gde god ašlok. Budeš pavo, dolazim da te pitam. Da, sakri ašlok, ašlok ti se vidi. A produkciju da. Molim da lepo zoomira i da sve gleda. A, u 7.34 sam me krvnički uštimla i zabolam nokte u mesu. Ako jesam, dobit ću kaznu. I imam dokaze. Ako jesam, dobit ću kaznu. Da, da, krvnički. Dokaz je kamer. Krvnički. Ako jesam, dobit ću kaznu. Krvnički. Ako jesam, dobit ću kaznu. Krvnički. Ako jesam, kaznit će me. Krvnički. Ako jesam, kaznit će me. Ojero, ja mogu... samo sipa. Samo kasiram. Ako samo je... špar kase radi. Ako jesam, dobit ću kaznu. Samo tanka. Ako jesam, dobit ću samo kaznu. Tanka. A šrajben potpisi to nikde. Okej. Okay. A samo tanka. Znaš, kad odeš na tankštelu, pa kaže, natankaj mi za 100 eura. Kod mene svaki dan, samo tanka. I samo prekucava cifre. Ako jesam, dobit ću kaznu. Produkcija nije ni naivna, ni glupa. Ovde radi tim ljudi. Pa ja sam baš poznat neko ko laže da ga je neko povrijedio. Dobit ću kaznu, ako jesam. Tako je, pravo si. U pravu si. Ali kaj ne potpisaš, šurigung, majne šaci.